Inče svima ljudi, ja sam Kika, verujem da većina vas to zna, prekini više to da pričaš, znači ovak dobijam cringe, brate, kad to kažem. Inče svima ljudi, dobrodošli u moje novi video. Inče svima ljudi, ja sam Kika. Dobro, sad sam ti rekla da ne kažeš da si Kika, je. Inče svima ljudi, danas ćemo da prankujemo moju mamu. Prije nego što to uradimo, želim samo da se zahvalim svima koji ste me suportali do sada i subscribe-ali se na moj kanal. A ovo je poziv za sve vas koji me uporno gledate i stalkujete i uhodite i gledate sve. Ja vas vidim. Ja vidim moju analitiku. Ja vidim da 60% ljudi nije subscribe-ovano na moj kanal. Zato, ako se ne budeš sad subscribe-ovan na moj kanal... Onda si noob. Stop it. Get some help. Bože, koliko si ti kriče, nevijek. Sami čujete sa boljim mikrofonom, zato što je plavuša Kika odlučila da isključi slučajno mikrofon. No, nema veze. U ovom videu ćemo da prankujemo mamu, ali prije toga želim da vam kažem par stvari koje me jako muče. Svi koji me pratite od početka, od pre mjesec dana, nije bitno. Znači, bukvalno znate da se ja nikada nisam mešala u drame. Nisam se miješala, niti ću, niti želim. Želim samo da vam kažem, da vam odgovorim na neka pitanja koja uporno postavljate i uporno pokušam da ih izbjegnem. Ali, ajde. Kika, jesi ti izašla iz team treninga? Jesam. A Kika, ćeš se ti vratiti u team trening kuću? Neću. Zašto sam izašla? Jedini razlog koji mogu da vam kažem jeste, znači, samo nisam bila srećna i to je okej razlog. Svi mi radimo neke stvari u životu nepromišljeno i nemam ništa protiv team treninga, želim svu sreću u njihovom snimanju. Znači oni snimaju za sebe, ja za sebe, idemo dalje, nastavljamo sa klipovima. Tako da nemojte da hejtujete nikoga, mislim da odete sad na team trening i da hejtujete team trening jer ne želim da to radite. Jer stvarno ne bih želela da pravim još jednu dramu, bukvalno, znate koliko drama ima na ovom YouTube-u, muka mi je više. Imate drama koliko hoćete sa... Znate sa kojim youtuberima, mene ne mešajte, molim vas jer želim da ostanem neutralna i da snimamo vide svi zajedno i da budemo okej, kaperate. Pošto više nisam u tim treningu i nemam toliko ljudi da prankujem, ja pošto živim samo sa mojom mamom, odlučila sam da mamu prankujem. Da bukvalno upalim kameru i da se pravim da sam pala u nesvest, da vidim kako će ona da reaguje. Što je jako sebično i bezobrazno od mene, jer će žena stvarno se potresa, ali izvini mama, molim te. Svi oni koji me prate na mom Instagramu bukvalno znaju skoro sve o mom privatnom životu jer sam otvorena i pričam bukvalno sve jer me, ono, jolo, ne zanima me ništa. I većina vas je vidjela za stolicu da sam ih polomila i dalje je polomljena. I odlučila sam da se navodno prevrnem sa stolice i da uzmem ovu čašu i da razbijem kako bih pozvala mamu. Mislim, kako bi mama čula i došla. Pravim da sam mrtva, tačnije da sam pala u nesvest. I sad, ja ću probati koliko god mogu da izdržim da se ne smijem, a jako sam loša glumica i ne znam da glumim lijepo. Tako da se nadam da će mi ovo uspjeti. Ubiće me mama. Da počistim tebe ili staklo? A ne! A zašto ne su da glumi?
neće da mi se uključi aparat. Pogledaj, retard. Brate, ali si se ispalila, pa stvarno, nemam reći. A nala sam da će ovo da se desi, sad sam za džabe polomila čašu, znaš i da sam bukvalno stegla facu, fuck, ček. Znaš da sam bukvalno stegla... Pazi, staćeš u staklo. Bukvalno sam uštinula sam se za facu da se ne nasmijem i morala sam da se nasmijem, brate. Čekaj. Šta? Ma ne brini se. Šta ne brini se, brate? Aaaa, ljudi, ne! Kakav fail, brate. Stani, stani da ti vratim točkić. Koliko jadno. Ne, znaš kako sam se ispalila? A znaš šta sam tela da uradim? Ne, nemoj da pali, da gaš. Znaš šta sam tela da uradim? Šta? Aj pogodi. Da šatro je izigrao da si pala u nesvest. Bravo, kako ti znao. Šalim se, provjerno. Ne, ovaj... Šta? Ne, ne. Pa ja sam prvo pomislila kad sam ti videla noge gore, znaš. A kad sam ti vidjela facu, sve mi je bilo jasno. Znala sam da si namjerno to uradila. A brate, ajde, spusti se dole. Čekaj, stani, podijet ću ja kameru. Kika, neuspela misija. Kika to. Brate, a koliko sam loša glumica, to je nerealno. Koliko sam se ispalila, brate. Dobro je što si predamam. Zamisli da si snimala za YouTube. Šta? Pa da si tako nešto uradila. Kako misliš? Pa ovo jeste za YouTube. Dobar dan. A što si mislila? Pa mislim, htjela sam, ali ne ozbiljno, ja sam htjela da ti vidim reakciju. Mama zna, ja bukvalno svaki put padam u nesvest i htjela sam sad da uradim, bukvalno da joj vidim njenu reakciju, ali nisam mogla da prestanem da se smijem. Tako da sam se ispalila. Sorry. Ili ti? A ne, pa sad će mi baci dislike. A dajte like. E tako. Barem, ne, like za palog brata. Ali ćeš čistiš. Eno i tamo iza, da znaš, tamo ispod stvari. Evo ga točkić, evo je stolica. Da, mi samo, jeste, mi uglavimo točkić, ali ja si cimam stalno i ono pukne, brate. Ta ljudi, šta da vam kažem, like za palog brata, palu sestru. Može da kažem palu sestru? Ma ti si brat. Da, ja sam brat. Brat, na. Dobro, ljudi, bio ovo unlucky prank. Bukvalno unlucky. Ali hvala vama što ste bili super. Što ste odgledali ovo i vidjeli ovu blamage. Nema veze. Bitno je pokušati. Ako se niste subscribe-ovali, bacite subscribe zato što ću vjerovatno u bliskoj budućnosti trolovati mamu. Ali je neću prankovati ovako, nego ću da donesem jednu veliku tortu. I pum, mami pati. Šajn. Nema šanse. Ma ne, misliš? Nema šanse. Okej, guys, upravo... Nema šanse, se kladimo. Nema šanse. Dobro, upravo smo se kladile. Prvo ti treba da kupiš torte, a ne znaš ni gdje se kupuju torte. Kako, jadno! Okej, sad je stvarno dosta, završao moj video, nadam se... Čekaj, još malo. Što? Pa još malo, samo. Ma neću da me trolaš više, brate, izblamira me. Izdominirala me rođena mama, užas. Sad je stvarno kraj. Hvala vam puno što ste ogledali ovaj blamage cringe video. Ako vam se svidio, barem ovaj pokušaj, bacite like i subscribeujte se na moj kanal ako niste, jer mi to zaista stvarno znači. Jel' tako, mama? Da, tako je. I Mona kaže tako je. Tako da, vidimo se u sljedećem klipu. Moramo sve za thumbnail, ljudi. Ja se vidi cijela stolica. Da. Samo drži mirno. Polako, stani, stani. Ista pozicija, samo ću da ju sve čuva. Ja sam ga čula. Jesi. Čekaj, pravim se da sam mrtva. Stani, ovako. Kako, brati? Jel kad su ljudi mrtvi, ovako im ruči? Nemaju. Ovako. Bilo kako, to je kad su u sanduku. Užas. Čekaj, ajde, ovako. Može tako. To je ono, posljednji trzaj, a?
bitan ako hoćeš da... Šta hoćeš da ti bude u fokusu samo... Tvoja faca. Pa samo pritisni na moju facu. U stvari, već je kvadratić na tvojoj faci, znači on je fokusirao. Bravo, mama. Ipak nisi tolika plavuša.